gomila truli govana tu. Gledaj, polunaivna. Znaš koja je cena? 6,5 miliona eura. To ljudi plate tamo. Ovdje kad bi donao tu sliku Ljubljanu ili Beograda, onda je rekao, kaj, 2000. Tako. I to bi te zajebavalo za 2000. Tako je dao se polja. Da. Da vidiš? Svi da ovo. Znači da vidiš ovo, da ti ovaj... Da ne, snimiš to. To je hudo. Ko kurje noter dela? Ja nisam radnik. Radnik radi na ure. Umetnik, kreativac, intelektualac radi na rezultat. Ta zgleda dobro, ja. Velika je. Ako nema rezultata, onda ura ne radi ništa. Radnik je za magarca koji ima samo mišiće. Malo mozga. Tu isto. Obitavno. A ta je končana? Ne. Sad tako konču danas. Znači, ostavim sve detalje. 30 komada radim. Dobro stavno. stavno. Uvijek udarac u svemu tome, to. Tako je huda. A mi še končana. No, sve će biti. Ali končana je u glavi po rešenje. To je... Dobro stavno. A to so vse pripravljene za po internetu? Da, imam 30 komada.